Boško mi ostavio ovaj sat. Znaš šta mi je rekao kada mi je dao sat? Iskreno, ne interesuje baš. Kad god ga pogledam, da pomislim šta bih mogao da uradim za prezime Karački. E pa, dečko, sad ću ja ti kažem. Ne moraš ništa, znaš. Jer ti sa tim prezimenom nemaš nikakve veze. Kako li se sad Aleksa osjeća? Ti brineš za njega? Ljudi se menjaju. Menjaju se i emocije. Nemoj da brineš. Rešit ćemo to za posao. Kako da ne brinem? Meni je posao neophodan. E, Matija, slušaj. Što se tiče Sofijinog ugovora, on, kako to misliš, nemam izbora. Dobro, daj da potpišem. Pošto nemaš izbora, moj izbor je da ja biram kad i gde će se potpisati ugovor. Vukašine, Donka je upravo krenula. Donka? Vukašine? Doviđenja, gospođo. Tek ćemo se mi družiti, ti i ja. Molim? Ovo ti je moj broj telefona, javi se. Imam sjajan posao za tebe. Kakav posao? Uzbudljiv i jako isplativ. Prekini da petljaš Aleksu na život. Molim, ne podnosim ga. E, a ti prestani da petljaš Sofiju Šubarević u naš život. Ja nju ne podnosim. Šta si ti zapela za njega? Šta si malo zaljubila? Obećavam ti da nikad posle ovog ručka neću izaći sa Sofijom Šubarević. Nikad i nikde. Ona je vaš prijatelj. Neka jutra dođe na posao. Tako sam i mislila. Samo da napomenem da slučajno ne bude zabune. Moj prijatelj nije higijeničar, niti neki fizički radnik. Tako da ćete mu dati neki fin posao i pristojnu platu. Pozvaćeš Aleksu. Poslaću ti njegov broj. Karičku? Ožegović, on se sad preziva Ožegović. Dobro, kome je on uopšte bitan sad kad je niko i ništa? Pa, u spoju sa onima koji su sada neko i nešto, dobiješ savršen skandal za svoj novi broj. Večeras je rođendan high klasa. Nisam ja deo više tog društva. Aleksa, dragi, ti si uvek u tom društvu i za to društvo. I nemoj da ti padne na pamet da te ne vidim večeras. Večeras ideš sa mnom na prijem magazina High Class. Čekaj, to su one novine o poznatim? Tako je. Idemo, što nam teško. Tačnije, ti ideš, ali ne ideš baš sam. Ideš sa Sofijom. Da, nemoj da me zajebavaš. Stani. A nemoj to da radi. Stani, slušaj. Ona je zaštitno lice naše firme. A ovaj bankar od koga nam zavisi kredit, opsednut je njom. Dakle, ne ideš ti tamo privatno sa Sofijom, nego ideš sa svojim imidžom. Posmataj to tako. A ja ću da posmatram kako ti kažeš. Ali Mila neće. Ima da mi oči iskopa. Ej, jebi ga, brate. Ili riba, ili bankrot. Izvini, jel ti i ja imamo neki problem možda? Imamo. A kakav problem to imamo, ne razumem. Pa, prezirem siledžije. A šta si ga udario? Ti si prvi počeo, ali tako? A šta to tebe briga? E pa briga me, zato što ja... Pa ti si zaljubljena u njega, jebate. Ne, nego si ti bolestan. Možda sam ja bolestan, ali to ne menja činjenicu da si ti zaljubljena u njega. E, a evo stavimo na miru, molim te. A ti si taj što ga je poslala gospođa Ada, jel? Da. Nego, vidi, mogao bi odmah počneš da radiš. Može. E, nekakvi magazini, nekakva novina. High Society, Society, ti značiš ti to na engleskom. Oni organizujemo njima rođendan. Kažu da život piše romane, kažu da život nije fair. Ponekad pogodi, ali često mane. Sve je neizvesno, osim sudbine. Kao u ljubavi i u ratu, za se nema pravila. Imaš jedan život, samo jednu šansu, da postaneš nikom ili zvezda svemira. Igra sudbine kao kolo sreće.
neće, nekoga baš neće. Kao na ruletu svet se okreće, a mi smo taoci. Svoje sudbine. Završimo pa da pali. Ajde. Aj, prestani da srčeš, svi nas gledaju. Mene ovde ipak znaju. Ma nemoj. Pa znaju mene, bio sam na televiziji. Pravo si. Svi pričaju o tome. Stvarno? Šta pričaju? Jel pričao neko da sam vrhunski frajer? Mislim, to mi je jedino bitno. Samo o tome i pričaju. Eto, vidiš. Šta radiš to? Prestani da se ponašaš kao najgora seljačina. Šta hoćeš, bre? Ceo život ovako jedan čorbu. Nadrobiš, brate, leba i držite ceo dan. Da, ali ne moraš tako halapljivo. Ma ne moram halapljivo. Ukusno je. Ukusno ja ovako jedem, volim kad je vruće. Jel ti je rekao Matija za večeras? Jeste. Idemo, valjda, ti i ja na proslavu rođena ovih novina. Ti tu ideš nešto za imidž, otkud znam. A mene su zvali jer sam sad poznat. I sad moram da idem kad sam važan. Šta da radim? Dobro, hoćeš možda kod mene da te sredi moj stilista? Kakav bi stilista? Nema, molim te me sređujem. Šta meni fali? Aj, potpiši ovaj ugovor dok ne umastiš prste pečenje. Kako pečenje? Svinjsko. Luka, za Boga! Znam, a nema, teleće, tražio sam. Nema. Uzu sam kilo, pola meni, pola tebi. Ne mogu sam, nadoću se, znaš. Jau, nešto možeš da probaš. Da probaš, bre, svinjski repić. To je ludilo, veruj. Povratit ću. Olje, uzmi sipaj malo bar onda ove čorbe. Pije, ne moraš ako neće. Da? Dobar dan. Sedi. Hvala. Gospodine Matija, ja se baš i ne radujem što sam prepravljao financijski izveštaj. Znate da stvari stoje mnogo bolje nego što smo mi napisali. Opet i o tome. Ako je gospođa Ada to videla, ona će se jako nasekirati. A ja ne želim nju da povredim. Ja sam s njom ceo život u ovoj firmi. Ej, šta je bre tebi? Si ti normalan? Pa ja sam to lično sa njom i dogovorio da malo prodrmam ovog njenog novog sina da koji prstom ne mrda za ovu firmu. Razumem? Pa ti stvarno misliš da bih ja radio protiv rođene tetke? Ne mislim, tamo imam posla, nego nisam znao, verujte. Pa da, bre, ajde, sve će biti u redu. Vidi, čak i ako sretneš Adu na hodniku, nema ništa da joj spominjaš. Ona je to izričito zahtevala da se ovo mi ni reč ne progovori. Da, ne, nikom ni reč, verujte, samo vi i ja. Tako je, tako te volim, Antori. Ajde, sad pali vam važna posla. Da. Ajde. Hvala. Prijatno. Vukašine? Mogu li da uđem? Izvoli. Ostario si. Dugo ti je trebalo da me pronađeš. Pronašao sam ja tebe odmah, samo sam dugo razmišljao da li uopšte treba da dođem. Ipak si došao. A šta te je to uverilo da radiš pravu stvar? Zašto si došla? Pogrešno pitanje. Kada si ti u pitanju, nema pogrešnih pitanja. Zašto si ti došao? Šta smeraš? Mislila sam da ti i ja imamo mnogo drugih tema za razgovor. Najpre onih koji se tiču naše prošlosti, a ne onih koje se tiču moje budućnosti. Naša prošlost ne postoji. To se tek tako lako izbriše jednim potezom gumice, kako vi to ovde kažete. Zašto si došla? Mislila sam da će tvoje prvo pitanje biti zašto sam otišla. To mene odavno više ne zanima.
Ne bih rekla. Vidi, Donka. Naša prošlost više ne postoji. A i da postoji, ne postoji. A nisi tako nekada pričao? Nekada. Nekada si bio čutljiv i veoma, veoma vredan. Te tvoje igre mene više ne zanimaju. Nije igra. Izvoli, sedi. Izvoli. Neka pukne, pa da potpišem, a? Nećemo još. Što nećemo još? Pa sve je napisano ovde, sve rešeno. Da, ali malo sam korigovala cifru. Kako si bre korigovala cifru? Lepo. Evo, odštampala sam i nove primerke. Pa ne. Tvoje samo da potpišeš. Za mene veća cifra, a za tebe šmekerski potez zrelog muškarca. Pukne. Hvala. Hvala. Ovo je sladak, ovo je šampanjac. Mislim, lepi, lepi, samo je sladak. Pa ja volim slatko. Dakle, Donka, ja znam sve o tebi. Apsolutno sve. Gde si bila, šta si radila, s kim si to radila, sve tvoje spletke, prevare za svih ovih 30 godina. Znam takođe da si na Interpolovoj poternici i da koristiš lažno prezime. Bravo, bravo, impresivno. Donka. Pa zašto onda ćutiš? Zašto me ne prijaviš policiji? Interpol bi se obradovao, a ti bi ispao heroj zakasnele pravde. Donka. A znam i zašto ćutiš. Zato što me i dalje voliš. Da, ne bude smešno. Vukašine, pogledaj me u oči. Donka, ja sam došao da te upozorim. Na što da me upozoriš? Ako gospođi Adi bude falila samo dlaka sa glave, budi sigurna da ću te prijaviti. Adi? O, pa dečko. Pa ti si sad zaljubljen u Adu. Pa da li je moguće da se svaki put zaljubiš u gazdaricu te kuće? Prekini. Zašto da prekinem? Da li sam nešto slagala? Jedino što sam bila glupa, pa nisam pretpostavila da si se opet upetljao u nesrećnu i nemoguću ljubav. Prekini kad ti kažem. Više ti prija da voliš onu koja te neće, nego da se prisetiš šta si imao sa onom. Koja me je ostavila na sred puta kao pseto i otišla, jeli? Još te voli. To je dobar znak. A Lila? Da li te još uvek voli ta obskurna baba devojka? I zna li da si zaljubljen u njenu sestričinu? Vidi, ja sam tebi rekao šta sam joj da ti kažem. A šta ako ne budem pristala da se držim podalje od nje? Veruj mi da ne želiš ni da čuješ šta će se desiti u tom slučaju. Slušaj, Vukašine. Samo jednu stvar nemoj da zaboraviš. Mogu i ja i tebe uceniti. A ti dobro znaš i kako i zašto. U moj rad sa Adom Kanački se ne mešaj.
Jer ti u tom ratu možeš ispasti kolateralna šteta. Alo? Donka ovde. Biće teže nego što sam mislila. Dušo, tako mi je drago što si danas došla, baš si mi potrebna. Šta želite da popijete? Meni samo vodu. Kafu sam pila malo pre. Vidim ja da si ti meni danas nešto neraspoložena. Ma nisam, to je samo onako. Ko je nasekirao moje jagnje, ko? Ja baš htedoh da te zovem, da te pitam kako se završilo ono sa Pištom. Kako ti znaš da Pištolj? Ne, kakav Pištolj? Lila, ne foliraj me. Pa sama si sad pomenula Pištolj. Pa bez vez. Ja. Pa to sam ja noćas nešto sanjala kao jure me neke bande pustim ulicama. Eto zato. Ništa ti nisi sanjala. I sve je meni jasno. Ne laži me, tetka si mi, ali moram tako da ti kažem. Ili priznaj, ili da pogađam. Pa ja nemam šta da priznam. Shvatila sam. Ja sam. Shvatila sam da ti je Aleksa sve rekao. Ja sam otišla. Pa kako ti sve pogodiš? Pa kad će se desiti da jednom omaneš? Pa opasna sam ja. Na tebe. Višnja, skuvaj mi sad jednu kafu, da malo dođem sebi. Daj mi njegov broj. Čiji broj? Pa, Aleksin. Nemoj, molim te. Ja sam mu obećala, zaklela sam mu se da sa tobom neću ništa muvati. Znači ćemo da mu se javim. Ima nešto njegovo kod mene. Ako je zbog toga? Tačno se sećam dana kada mu ga je Boško poklonio. Dobro. Daću ti broj, pa ako treba, nek sve pukne po meni. Što ovo da probaš? Neodvratna je. A ovu? Ne, jebote, pa neću da izgledam kao baba. Daj mi neku drugu, ajde, požuri. Slušaj, šta god obučeš, bit ćeš uvijek najbolja riba na svetu, veruj mi. Ljudi, požurite, zakasniću, moram da izgledam top. Srce, veruj mi, bit ćeš tip top. Tip top. Vrh. Samo me vrh zanima. Vrh? Nećeš biti vrh. Kako neću? Bićeš vrh vrhova. Ne tu, ne, ne, ajde, pomerite se, pomerite se. Žurim, stvarno žurim, sama ću da izaberem, ajde. Ajde, idite na pauzu, zvaću vas. Ajde, brže! Znaš možda kako da skinem ovu fleku sa košulje? Zvali su me na neki prijem. A, nemam drugu. Da vidim. A, vidim.
Ovo je sad nemoguće. Nema šanse. I šta da radim sad? I stani. Misliš moći nešto, a? Ne to. Imam košulju i smokin koji je moj tata jednom nosio na neki prijem. Ajde da probaš. Ali tati je uspomeno. Da, tebe će to učiniti srećnim, a i mene će ako ti bude taman. A i moj tata je bio veliki lav. Uvek je pomagao ljudima i volio je da svi oko njega budu srećni. Hvala ti. Mislim, ne znam što da kažem. A tu i mamina haljina. Kupili su taj smoking i haljinu za neki događaj. Samo su jednom obukli. A posle... Posle je bilo šta je bilo. Žao mi. Ajde da probaš. Halo, dobroveče. Da li je to baronica Veseli? Da, ja sam. Ko je to? Ovde Višnja Dulanović. Ne poznajem ni jednu Višnju. Pa ja radim kod gospođe... Ade Kanački. Da? Pa vi ste mi dali vašu vizit kartu i rekli ste mi da vam se javim. Da. Rekli ste da imate neki posao za mene. Da. Uzbudljiv i jako isplativ. To ste rekli. Mm-hmm. Pa se sad javljate da mi kažete da ga prihvatate, pretpostavljam. Da, ali me zanima tačno o čemu se radi. Vidite, devojko. Daću vam jedan besplatan savjet. Samo određeni tip žena do posla dolazi telefonom. Nadam se da vi niste jedna od njih. Pobog, o čemu vi to pričate? Ja sam poštena devojka. Tako sam i mislila. Vi ste mi i delovali kao jedna fina i smerna osoba. Ja samo sa takvima radim. Dobro. A kažite mi za šta ja vama tačno trebam? Koja vrsta posla je u pitanju? To ćemo u četiri oka. Poslaću vam u poruci mesto i vreme sastanka. Moramo da sednemo i da se o svemu dogovorimo. Dobro. Kada? Tačno? Pa nemojte biti nestrpljivi. Javiću vam kad budem slobodna. Mm-hmm. Dobro. Čućemo se. Laku noć. Laku noć. Dobrodošla u svoj novi kavez, ptičice.
baš divno što si pristala da dođeš. Pa ne možeš stalno da sediš u kući, ne možeš. Ja baš i ne volim ovakva okupljenja. Ako se ne menjaju stare navike, to ti isto kao da si umrla, ne znaš. E, zato moraš što više da izlaziš, što više. Interesantna filozofija. Poštovani gledalci, ovo je direktno uključenje sa rođendanske proslave High Class Magazine. Oni organizuju svoj tradicionalni rođendanski prijem, koji je okupio kompletnu elitu našeg grada. Poznate celebritije, ljudi iz sveta biznisa, medija, muzike, realitija, kulture. Jednom rečju, sve što vredi i sve što zaslužuje svetlost reportera. Aleksa, požuri, počelo je, kasniš! Evo ima prenosi na TV-u! Evo me, gotov sam za minut. Imam čak i lovu za taksi. Daću ti ja ako ti treba još. Mi volimo lepe vesti i vesele sagovornike. Slede baš takvi ekskluzivni izveštaji. Kako izgleda? Odlično. Hvala ti. Moram da krenem ja sad. Sačekaj mi na nas u zonu. Samo ova tvoja bivša snaja sa ovim tvojim novim sinom, a? Da, poslovno su tu. Poslovno, jao, mani me tog poslovnog, volim te. Jao, dobro, ja volim to kod vas u porodici, znaš, što ste vi svi tako nekako liberali. Od vas može svako se svakim, Milena. Za Boga, Dijana. Nešto postići. Ne znam. Pa klimnuo ti je glava. Nisam primetila. Pa kako nisi primetila kad si ti njemu klimnula glava? Možda mahinalno. Mahinalno, ja? Ne. Svi sve mahinalno, samo ja sama čitav život. Radiš. Opet učiš. Dobro večer i tebi. Ja se izvinjavam što preskočih formalnosti. Kad vidim ove knjižurine ovako rasprostrte po stolu, tačno mi neka muka bre pripada. Učim pančati, imam kolokvijum. Pa svaki dan imaš po jedan kolokvijum, a čitav život nemaš ni jednog dečka. Greota bre, greota. Bre, udavi me više s tom pričom. Pa ti ne provaljuš da te ja zajebavo? Šta ti je, opusti si. Teram vodu na tvoju vodenicu. Znaš koliko sam nervozna. Učim, ništa mi ne ide u glavu. Pa to ti je zato što stalno misliš o Luki. I kako je on dečko tvoje sestre, a ne tvoj. To bi ti ukratko bila dijagnoza što se mene tiče. Ja. Ajde, prestani više da maučeš. I kad maučeš, daj mi te u knjižurinu, lavučiš. Da. E, ja ću da te preslišam. E, vala, samo još to nismo radili. E, to ti pričam, moraju da se racionalizuju stvari. Dobro. Ajde, vidimo, koji je ovo predmet, da znam kako da se postavim. To ti je Evropska umetnost novog doba 1. Dobro, to mi savršeno leži. Ajde. Ajde, vidimo. Šta kaže? Ju, vidi ovo kako je budaletina. Što? Spaljivao slike, jer podstiču na greh. Ko je ova budala? Neki Savanola. Fra Girolamo Savanarola. Taj. Dobro. Ajde, pričaj mi o njemu. Izvinite, molim se. Šta bi? Šta radiš to? Šta radim? Slikujem ove ljudi, pa poziram. To misliš? Ne pravi se lud. Zašto si došao sa ovom osobom? Sofijan Šubarević. Morao sam zbog ovog direktora banke. Kakvog direktora banke? Ovdje, evo ga. E, jesi mi rekla da rešim stvari sa firmom, ja rešavam.
Znači, Sofija poznaje ovog direktora, ja hoću da... Problem. Misliš da rešiš tako što ćeš biti makrone odvratne žene. Dok te tvoja devojka ostavlja. Ko, Mila? Neće Mila da me ostavi, pa ona me voli. Da, voli te, ali nije glupa i ima svoj ponos. Luka. Hm? Direktor banki bi da krene, pa želi da se pozdravi sa tobom. Eto, ne sam te ljaki. Sofija, molim te. Da? Poslednje upozorenje. Luku više nećeš videti. Ali ne možete da sprečite ljubav koja se rađa. Zato što vi ljubav stavljate iznad svega. Jel ti to meni pretiš? Ne. Odakle vam to? Nas dve smo mnogo različite. Jer ja tebi pretim. Duhovno je superiorno u odnosu na materijalno. Dobro, to mi se sviđa, bravo, bravo. I... Iako ovo što je palio slike i dalje ostaje budaletina. Dobro, ovaj... Izvini. Znači ovako, za njega je savršena lepota... Ne, savršena lepota leži... U... Ne razumem. Šta ne razumeš? Šta? Evo viš šta kaže. Lepota leži u proporciji... Pa nemoj ti sada da gledaš. Dobro. Ti slušaj i uči. Lepota leži u proporciji, u harmoniji oblika, boja. Da. Lepota je odraz božanskog, znači ja. Šta ti? Jesi ti ćorava? Pogledaj u mene i seti se šta je čovek pisao. Ono što je on govorio kao da je mene opisivao. Eto, tako ćeš najlakše naučiti. Zašto? Vidi ovo se seti mene. Lepota jednostavnih stvari sačinjena je o svetlosti. Da sam. Ček da zapišem to. Ja ću ti diktirati. Vidimo se mi, gospođo Klodija, tu smo mi. Ajde, miks. Čestitam, Klodija. Divna proslava. Aleksa, dragi, divno je što si došao. Osjećaj se kao kod kuće. Uostalom, ovde ti je cela porodica. Ovo je Mila Galić. Dobroveče. Zdravo. Izgubio si dosadašnji život, ali ne i zavodničke sposobnosti, vidim. Mi smo samo prijatelji. Da, da, da. Put do kreveta često kreće iz prijateljstva. Nekada iz neprijateljstva, nekada ni iz čega. Samo krene. Ne, ne, vi ste se pogrešno razumeli. Samo se vi opustite i uživajte. Ti, verujem, već znaš kako da se ponašaš na ovakvim događajima. A ti ćeš možda vremenom nešto da naučiš. Valjda. Ne brinite. Brzo učim. Ovde je i naslednik na tvom tronu. Voljela bih da uradimo jednu zajedničku vašu fotku. Već vidim i naslov. Prošlost i budućnost. Pod uslovom da budućnost bude ispisana u moju korist. Nisi izgubio duhovitost, za razliku od bogatstva. Ćao. Smiri svoju. Thank you.
svega iz vida, samo što nije eksplodirao, a ja hoću ekskluzivu te eksplozije. Volim ljude sa stavom. Ako tebe sam to primetio kad... Kad si postala sekretarica? Kad si mi se suprotstavila, a niko drugi nije smeo. Šta radiš ti ovde s ovom propalicom? Isto što i ti sa onom čije zanimanje ne bih da spominjem. Ja sam je pozvao. Jel ima neki problem? Ima, ja ne znam odakle tebi ideja da izvodiš moju devojku. Ma ja nisam pas da me neko izvodi. Ti dobro znaš šta sam mislio. Ne znam šta si mislio, ali vidim šta radiš. A to što vidiš, to veze s mozgom nema. E, vidiš, tu se slažemo. To što vidimo, veze s mozgom nema. Ajmo, mukaj. Vidi se da nikad nisi bio na ovakvom mjestu. Ma ne, tebi se vidi da... Mrš! Slušaj ovako, ovo je bezobrazluk što radiš. Šta radiš s ovim luzarima ovdje? Ajde, direktor banke te čeka. I direktora banke detaljno znaš. Seljankiru umukni. Ajde, prekini, polazi sa mnom. Pusti me! Kako moraš s nekim drugim, ne možeš sa mnom. Ajde, Luka, ajde. A, tebi ću polomiti, znaš. Polomit ću te sljedeći put, naj mučinu glupa. Debil, debilski. Šta je bre ovo? Ej, momci. Dobio sam adresu za utovar ovde, izgleda sam pogrešio. Nije pogrešio. Otvori vrata i uđi u kabinu. Ajde. Samo da... Ostavi telefon, bre, pička ti materina! Verovala sam te, ti si me slagao i ponizio. A to što si ti došla sa Aleksom, to nikom ništa... No, ne zamenjuj teze! Ja sam njega natjerala da mi dovede ovamo kad sam videla vas dvoje na televiziji. Koga si videla na televiziji? Tebe i Sofiju kako ulazite ruku pod ruku. To? Pa to je bez veze, ma oni tako snimaju, znaš? Ma Luka, prestani da me praviš budalom! Koji te Andrej skopao sad? Ljubavne probleme. Sipaj. Razmisliš jednom? Bolje da ne razmišljam. Da ne bi postala masivni ubica. Sipaj. Slušaj mi, Paćiniče. Polomiću te, nećeš se za života sastaviti, ili ti jasno? Ajde, i onako si jedno čekaju da vide kog si kreten. Hej, čao, otko ti? Zar Luka nije trebalo da dođe sa tobom? Sa mnom, da. To mu je bila priča za tebe, kao što vidiš došao je sa Sofijom. Mislim, to mu je bio plan od početka. Ko ste vi? Zovu me Komarac. Šta radite vi ovde? Došao sam po svoje. Šta misliš o tome, lepotice? O, bivši rođače. Nešto se mnogo treseš. Kokainska ili kockarska kriza, a? Šta hoćeš ti od mene? To što ja hoću, to ću dobiti. Ali taj račun neću još da naplatim. Šta mogu da učinim za vas? Mnogo više nego što misliš, frajeru. Ideja ovoj degenčini, da to vede moju devojku ovde, a? Polomit ću ga! Pogledaj me. Svakako ti je lepši pogled kad gledaš u mene.